Za ovaj gulaš nam je potrebno u ovom slučaju svinjsko meso. Tu ga ima 900 grama. Za pravi gulaš ide koliko mesa, toliko i luka. Tako da toliko i luka ima, 900 grama. Ide malo šargarepe, par komada i beli luk. Sve ostalo što se tiče začina dodavat ćemo polako u toku kuvanja. Ovo je sada osnova koju treba početi pripremati. Luk ću izmiksati. Neću ga seckati, nego ću ga izmiksati, ne skroz sitno da ne bude baš kao kaša, nego onako tek da ima malo i komadića. Svakako će se sve to ugubati. Evo, to je otprilike dovoljno da bude toliko usitnjeno i tako ću sa svim lukom do kraja uraditi i staviti ga na dinstanje na malo masti. Luk je spreman, u šerpije i može da se prodinsta. Jedno 15-20 minuta ću ga dinstati i onda ću tek dodati pripremljeno iseckano meso. Od mesa ne mora da bude svinjetina, naravno može da bude i junetina, teletina. U luk na početku dinstanja dodajem odmah so, zato što se lepše izdinsta i fino omekša. 2 kašikice za početak, sve ostale začine ćemo dodati pred kraj, probat ćemo i vidjeti šta sve nedostaje. Luk je dovoljno izdinstan da mogu da dodam meso. I mogu naliti za sad pola litre vode. Voda će ukuvati pa ću dodavati dok se bude kuvalo postepeno još malo vode. Ovako mogu da ostavim narednih sigurno sat vremena na laganoj vatri da se krčka. Fino se ukrčkalo. Sad ću dodati beli luk koji ću samo zgnječiti nožem malo i ubaciti. To je to. Može i šargarepa. I svi ostali začini. Najprije malo suvog začina ili vegete, kako popularno zovemo, zatim malo karija. Njega ne treba previše staviti zato što je prilično jak i može preuzeti ukus. To će biti dovoljno. Isto tako malo majčine dušice, koja predivno miriši. Sitne crvene paprike, jer kakav je gulaš bez paprike. Dve dobre kašike. I pošto ima ljubitelja ljutog, a nećemo praviti da bude ljut ovaj gulaš, dodat ću samo papriku sa venca, suvu papriku, koja će se zajedno sa gulašem kuvati do kraja. Sad još nekih pola sata do 45 minuta treba lagano, na laganoj vatri da krčka, poklopljeno.
sat i po vremena krčkanja. Gulaš je gotov, meso je fino omekšalo. Šargarepa je mekana. Spreman je za konzumiranje. Uz njega možemo da jedemo lep domaći hleb i kupus salatu.